Prva lista na jagodinskim lokalnim izborima, predvođena Draganom Markovićem Palmom, nastavila je druženje sa građanima razgovorom sa meštanima sela Deonica, Siokovac i Jošanički Penjavor. I ovde, kao i u svim mesnim zajednicama, suština je usmeno i pismeno podnošenje izveštaja o radu i planovima za naredni period i javno predstavljanje svih kandidata za odbornike i članova tima za Jagodinu koalicije za domaćinsku Jagodinu Jedinstvene Srbije i SPS-a. Profesorka razredne nastave Bojana Antonijević rekla je zašto je ona kao prosvetni radnik u politici. Zašto ja kao učitelj da budem u politici? Zato što je ovo politika koja zdravo vaspitava svako dete. I ako želite da nam deca budu pametna, zdrava, vaspitavana tradicionalno, da poštuju porodicu i sve nas, onda se odlučite 2. juna da i dalje tako bude. Hvala na sve. Nastavit ćemo da se borimo za Srbiju diplomatskim putem i da naša deca više nikada ne idu u rat, poručio je Dragan Marković Palma. Ja pamtim deonicu 1991. godine, ali naravno to nikad ne mogu da zaboravim, deonica bila baza za rezervni vojni sastav i tu smo bili 4 dana i odavde smo otišli u Šid, po Šidskim Banovcima i učesnik sam rata, bio sam 103 dana u ratu. Zašto sam ovo rekao? Zato ću se boriti diplomatskim putem i u parlamentu gde god mogu da naša deca nikada više ne idu u rat. Ali isto tako sam protiv toga da mi gledamo na nacionalnim televizijama kako se ratuje u Ukrajini, kako se ratuje Izrael, Gaza, pa onda kažu eto Irak i on počeo da ratuje, pa ne znam deo Egipta i kad to gledamo svakog dana onda se javlja neki strah, mi koji imamo decu, ovo će da dođe kod nas. Da vam kažem, neće doći kod nas više nikada rat iz razloga što su Amerikanci postigli ono što su želeli, a to je da naprave bazu Bon Stil na Kosovu i Metohiji i da nam otmu taj deo teritorije srpske i mi nikada nećemo podići ruku da kažemo priznajemo nezavisno Kosovo. Oni su nam oteli, kada vam neko nešto otme, možete i da vratite sutra, a kada vam vi poklonite nekom, to je za sva vremena poklonjeno. Tako da mirnim i diplomatskim putem da se borimo za našu Srbiju, razumete. I ovdje je bilo raznovrsnih pitanja građana. Dragan Stevanović, selo Siokovac. Prvo bi se zahvalio gospodinu Markoviću za sve što je uradio u selo Siokovac Deonica i njegovom timu. Da nije bilo ovog doma, ja bi prvi pravio veselje ovde, to je pod broj 1. I samo jedna molba, ako može pošta da se otvori u selo Siokovcu i ništa više. Primedba je na mestu, probaću. Pošto ja nisam ministar, a nuđeno mi i Tadić i Vučić, hoću da nešto što imaju gradovi, a naš grad je jedan od najljepših gradova, da se borim, probaću. A ja kad probam, nije to kolač pa da probam pa da mi se sviđa, nego kažem tražim to i to. Hvala, izvolite dalje. Izvolite. Radaše Milević iz Siokovca. Jedno pitanje, predsjednice, da li može od Barutana nekadašnje do Pedagoškog fakulteta da se obnovi ovaj put? Lovimo vozila, 7 sela, po 40 vozila, znači dnevno 300 vozila, kidamo gume, da li to može da se uradi? Pazite, pošto to država nije dala da mi raspišemo tender da se uradi kanalizacija do industrijske zone do Eskućino i mi svakog drugog dana smo zvali i evo Boga mi kaže kada. Ali to ne radi, ne mogu toliko izbora. Kad kažeš toliko izbora, to znači, vi radimo, vi glasite. Stara komunjara. Znači, bit će urađeno, ja sam sad prošao, vidio sam, gde god su šakte, to nisu rupe, to su krateri. Tako da od ponedeljka ću ja lično da odem, a onaj deo puta gde ovi Beograđani ne žele, uradit ćemo mi. Vama ću da zahvalim
što ste rešili najveći problem u deonici, a to je deponija smeća. Ti političari koji su nekad bili veliki političari su nam stavljali praktično zavrat deponiju koju ste vi spasili. Ali se javlja jedan mnogo veći problem, verujem da ste vi to dosta upoznati, a to je ova naša teritorija koja će da bude rudnik Rio Tinta. Ja znam vaše mišljenje neću ni da iznosim. Kako vaše ime? Radovan Lazarević. Radovan Lazarević. Jeste. Jel možete vi da se zovete Radica? Ne mogu. Pa nema Rio Tinto ovde. Nema šanse da kažem. bilo šta rade i da zagađuju ovde. Da vam kažem. To što ja ćutim u parlamentu. Ja ću prvi da stanem ispred tih mašina i neću da im dozvolim. Znači, da znate, nemoj to da vas optereće. Evo ovako sad, imam jedno pitanje za vas. Da li smo mi ispunili vaša očekivanja? Ako jesmo, čekajte, podignite ruku, da li ćete glasati za broj 1? Hvala, ima li protiv? Nema, hvala. Nastavljamo tamo gde smo stali, puno vas pozdravljam da ste živi i zdravi. Selo Međureć je bila sledeća stanica druženja sa građanima liste Dragan Marković Palma, Jedinstvena Srbija, Ivica Dačić, SPS. Grad Jagodinu i sva 52 sela mi gledamo kao svoju kuću, istakao je dr. Miodrag Jarkin, kandidat za odbornika liste za domaćinsku Jagodinu. Svi mi smo ovde, nas smo život i vi ovde u Međureču i u celom gradu i u svim selima vezali za opštinu Jagodina i nas tu opštinu gledamo kao na svoju kuću. I sve što treba da se uradi mi pitamo, znači za ono što ne znamo pitamo šta su potrebe, šta treba uraditi. Ja se dugo vremena nisam bavio nikakvom politikom, ni sad se nešto intenzivno ne bavim politikom, više pomažem u savetovanju kad je moj savet uopšte potreban. Zašto vam to kažem? Pa i moja porodica i ja sam vezao život za ovde, za ovaj grad, zbog toga što sam posle par godina, kad je Jedinstvena Srbija došla na vlast, video da oni ono što pričaju, to i urade. Moj je životni moto da ono što obećaš uradiš i ono što kažeš da se to vidi. I tako sam vaspitavao i svoju decu, tako i ja živim i dok god budem živ, toga ću da se držim. Zato vam predlažem da nije tu sad u pitanju politika, ovo je u pitanju život. Život prožima, to je politika prožima život, pa se svih nas tiče kakve ćemo odluke da donesemo. Zato vam predlažem da glasate za one koji vas već 20 godina nikad nisu izdali i koji su konkretno uradili za sva mesta, pa i za ovo selo, a vi to vidite. Zato glasajte za broj 1, ne iz nekog drugog razloga. Dragan Marković Palma je i u selu Međureču istakao da ova gradska vlast neće dozvoliti kopanje litijuma, niti bilo čega što bi zagadilo vazduh i zemlju na teritoriji grada Jagodine. Siguran sam da gledate da je ponovo aktualna tema litijum. Nikada neću dozvoliti na teritoriji grada Jagodine da se nešto kopa, da se zagađuje vazduh, voda, vaše imanje, to nikada neću dozvoliti. Ja to nisam rekao u Skupštini iz više razloga, ali sam rekao onima koji predlažu takve stvari da za to nikad nemoj da me teraju da glasam. I bit ću jedan od vas, ako dođu ti da kao probaju nešto, zovite me, imate broj telefona, moj. Ako sam u gradu ili u Končarevu, za 15 minuta sam tu. Meni ne može niko da naredi iz Beograda. Ništa. Ja to ne slušam. Sve što je štetno za moj narod nikad neću prihvatiti. Tako da, poštovane dame i gospodo, ja ne želim da vam pričam sada šta smo sve radili. Imate izveštaj, imate slike imena kandidata, što ne verujem da ćete nekim drugim listama da prepoznate od 21 kandidata jednog ili dvojicu ili dvoje,
koji se kandiduju za odbornike, ali jedno je kandidatura, a drugo je realnost i dela ne može niko da sakrije. Na kraju, pre nego što dam vama reč, pitaću vas da li ćete glasati za broj 1 i da li smo mi ispunili sve uslove da nam ponovo date poverenje. Ko je za, podignite ruku. Hvala. Ima li neko protiv? Nema, hvala. Ima li uzdržanih? Nema, hvala. U ime meštana Međureča njihov stav je kroz jednu besedu preneo Bojan Milovanović. Bojan Milovanović iz Međureča. Čitam Bibliju i molim se Bogu. I ono što želim da ostavim svojoj deci i onima koji ostaju za mene nešto dobro. Predsjednik Dragan Marković Palma vidim da je ostavio mnogo toga dobro i trudi se da ostavi. I zato ću da glasam za broj 1. Želim da kažem da postoji ljudi koji čine dobra i loša dela. Za loša dela odgovarat će pred Bogom i dobit će nagradu kazne. Za dobra dela bit će nagrađeni i od Boga i od ljudi. I kada učinimo neko dobro delo, ostajemo zapamćeni po tome što smo učinili i radili. Ja verujem da će Dragan Marković Palma ostati po tome da je učinio dobro ne samo u našem selu, nego u drugim selima. I zato jedan veliki pozdrav za našeg predsjednika. Hvala vam na lepoj besedi. Jagodinsko prigradsko naselje Vinorača je sportskim rečnikom u punom sastavu dočekao tim Dragana Markovića Palme. I ovde je meštanima usmeno i pismeno dostavljen izveštaj o radu i planovima za naredni period. Prisutnima se obratila predstavnica mlađe garde lekara, član ovog tima doktorka Jasmina Tuović. Želim reći da je ovaj grad meni mnogo toga pružio. Pružio priliku da kao student obiđem prestonicu Austrije, da letujem sa svojim društvom na kraju srednje škole i da imam besplatan prevoz i još mnogo toga. Zato ja nisam imala dilemu i odlučila sam da nakon završetka studija se vratim u ovaj grad i da ovde osnujem porodicu, da se ovde zaposlim. Biti lekar je veoma lep i human poziv, ali isto tako i vrlo zahtevan. Zahteva mnoga odricanja, međutim naš predsjednik je uvek uz nas, svestan je toga i dokaz tome je činjenica da u Domu zdravlja i u bolnici gotovo da nema zdravstvenog radnika koji nije bio na nekom od mnogo organizovanih putovanja u Egipat, u Beč, u Grčku. To ne samo da je prilika da se opustimo, već i prilika da unapredimo odnose sa drugim zdravstvenim radnicima u drugim zdravstvenim ustanovama, a sve sa ciljem da se unapredi vaša zdravstvena usluga. I u Vinorači je Dragan Marković Palma rekao da lokalna samouprava kreće od ponedeljka sa asfaltiranjem puta koji iz grada vodi prema ovom delu Jagodine. Od ponedeljka asfaltiramo ovaj put koji je prokopan zbog kanalizacije. Jer tender za ovaj put raspisala država i kasni, mi nemamo vremena da ih čekamo, uradit ćemo sami od naših para, od para lokalne samouprave. Jedan pogled prema školi, ja taj pogled imam 3 puta nedeljno, da znate da sam povezan preko kamera i gledam ovu školu. Obično kad uveče dođem kući, to mi je osveženje da jedan takav objekat smo brzo napravili i da je to, siguran sam, najlepša škola na osnovu broja đaka koje idu u tu školu u Srbiji. Mi u narednom vremenskom periodu nećemo stati i hoću da se razlikujemo od onih drugih lista koji će da vam donose papiriće, da vam daju gde piše mi ćemo kad dođemo da radimo to, a nemaju izveštaj šta su radili i opet će se završiti samo na obećanjima. Znači, mi ne obećavamo, čak i onu školu vam nisam obećao da će biti novo izgrađena škola. Kada je u pitanju ovaj dom kulture, znate da taj dom, odnosno znate kako izgledao, a zašto sada
nismo u Domu kulture. Ne, ostavljamo ovaj Dom kulture da ovi što nude ove papiriće, što bi rekao Šojić, neka oni tu drže, da vam objasne neke stvari. A znaš kada će da uđu u dom? Samo ako ih neko pozove kad pravite svadbu, svadbeno veselje, ta će da dođu. A papirići, pa to može svako da napiše i da kaže, ej, mene da izaberete, ja sam najbolji i ja ću to uraditi, a kada? Meštani Vinoročja su za Dragana Markovića Palmu zbog svega što je urađeno pripremili i jedan poklon, odnosno sliku, sa detaljima onoga što je realizovano u ovom delu grada. U ime svih meštana žele da vam predam ovu sliku kao uspomenu na današnji dolazak i buduće sećanje. Stavljam na glasanje da li ste zadovoljni dosadašnjim našim radom i da ćete glasati za broj 1. Ko je za, podignite ruku. Hvala. Ima li protiv? Nema. Hvala. Ima li uzdržanih? Nema. Hvala. Srećno nam bilo, da ste živi i zdravi i da vam se deca rađaju. A šta kažu meštani Vinoročja? Dobro večer. Dobro večer. Ste iz Vinoročja? Jesam. Šta možete reći danas u vašem prigradskom naselju Vinoročji? Kako to funkcioniše? Ste zadovoljni? Jesam. S onim što ste čuli gospodina Markovića, šta radi lokalna samouprava? Je to okej? Sve okej. Imate sve što bi trebalo da ima jedno ovako naselje u 21. veku? Da. Imate? Imam. FK Vinoročja, tako? Normalno. Jeste iz Vinoročja, jeste? Da. Kako je danas ovdje u Vinoročju? Ima vaše mesto, vaše naselje, prigradsko, sve ono što bi trebalo da ima u 21. veku? Pa ima. Ne žalimo se, ima. Ima perspektivu za mlađe? Normalno, ima i škola fudbala, taman za sve, za decu. Imate novu školu? Da. Jeste zadovoljni ovim što je rekao gospodin Marković? Jesam. Jeste iz Vinoročja? Da. Koliko dugo živite ovdje? Od rođenja? Znači 25 godina? Ne, 36. Da. Kažete meni kako je danas ovo naselje? Pa dobro, da kažem, tu smo prigradsko naselje, fino je za život, blizu smo grada. Da li imate sve infrastrukturno i uslove? Eto, jedino kanalizacija, što fali, inače ovo sve u redu. Perspektiva za decu, škola? Jeste, nova škola, evo, đak od septembra. Bravo. U novoj školi. I prezadovoljni, niko do sada to nije uradio ništa. Ja sam seljak, radim poljoprivredu, svaka čast. Jeste iz Vinoročja? Jesam. Kako je ovo vaše prigradsko naselje danas? Pa, dobro. Dobro, ja sam od skoro ovde, pa tako da. Skoro ste ovdje? Da. Koliko dugo živite? 5 godina. Od korone sam prešao, da, od korone sam u stvari. Gdje ste živjeli pre? U Kragujevcu. Da. Ajde se da uporedite Vinoročju. Pa bolje. A? Bolje. Bolje sam. Dobro večer. Dobro večer, Stevane. Ste iz Vinoročja? Nisam, ja sam sa Vinoračkog puta. A dobro, to je Vinoročja naselje. A dobro, Vinorača naselje, Vinorački put, tako je. Vi ste prigradsko naselje ovdje. Tako je. Vaša ocena vašeg mesta u 21. veku, ili imate ono što treba da imate, infrastrukturno sređeno? Pa imamo, sad će da bude, već završava se, kanalizacija je stigla, voda je stigla, asfalt će uskoro, kako je obećao predsednik, bit će novi asfalt urađen za par dana, će da počne da se radi, tako kad se to bude odradilo sve, što ima grad, imamo i mi. Ovaj asfalt već imate prema Trnavi? Tako je. To je novi asfalt, škola, dom, znači jedno selo, što ima i grad, ima i selo. Bravo. Jeste iz Vinoročja ovdje? Da. Jeste porodično ovdje? Da, to mi je sin. Bravo. Prijatno. Kako je danas u vašem prigradskom naselju? Super, lepo je. Lepo je sve. Jeste zadovoljni? Jesmo. Da. Deca imaju školu? Da, imaju. Zadovoljni smo. Jeste iz Vinoročja? Da, jesmo. Koliko dugo živite u ovom naselju? 10 godina. 50. 50 godina, bravo, pola veka. Sad Vinoročja danas u odnosu na ono što je bila pre? Ipak bolje danas nego ranije. Bolje i sviđa mi se lepo. Sređena infrastruktura, sve što treba? Sve što treba, sve. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Dobro, super. Živite u ovom prigradskom naselju Vinoročja? Da. Kako je danas?
Super, ja sam zadovoljna. Jeste zadovoljni? Da. Da jedna Sviđa porodica mi se. normalno živi, da ima infrastrukturnu, asfalt, sve ono što Da. je blizu grad, škola, deca, Da. parkovi. Ili ima sve što treba da ima? Ima. Ovakvim druženjima sa građanima lista za domaćinsku Jagodinu predstavlja rezultate i planove uz neposredan kontakt sa svim građanima.